Dobar dan, veliki pozdrav svima od Miroslava iz Univerzuma. Nedelja je naravno u šetnji sa mnom. Oblačno je, mestimično ono, pada kiša pa, pa prestane, kako nam bude. Važno da smo mi izašli na vazduh i u samu šetnju. Današnja tema, dijeta bez dijete. Pokušat ću da vam prenesem samu sadržinu. Veliki pozdrav ko beše Ceca i svima koji i ovo kasnije budu gledali. I naravno, ako vam se bude dopalo, like, share, podelite. Dijeta bez dijete. U stvari, sve se nalazi u našoj podsvesti. I kada se vratim unazad i unazad mnogo, mnogo vekova, uvijek smo se plašili da ćemo, da, što kaže, umremo od gladi, da ćemo biti gladni, i pravili smo neke rezerve. I kao i pas, kao i ovaj moj Aron, i kada, što kaže, dođemo do hrane, onda jedemo, previše jedemo, ne u svjesnom stanju, nego u tom podsvjesnom, jedemo previše da bismo napravili tu neku zalihu. Kako to funkcioniše? Kako to u stvari funkcioniše? Pa svi se mi vezujemo za neke stvari, jel? I nama vredne, puni su nam čak i ormani, garderobe, ali ako vam to stalno bude fokus, onda nećete smršati. Naravno, postoje alternativa, raznorazni preparati koji kao lek će vam skinuti, da kažemo, kilograme ili tu kilažu, ali se to brzo vraća kao feedback, zato što niste rešili to sa svojim umom, ja, sa svojom podsvešću. Ima veze i sa, kad sam na početku rekao i ono pravo u davna vremena, ratova, nemaštine, uvek smo i hranu, kako da kažemo, lagerovali, sakupljali da imamo za ne daj Bože. Da imamo za kad ne budemo imali, jel? A u stvari, ne samo što to tada ono da se ne baci, ali kad ostane, to je moja mama tako radila, i ono kad ostane na stolu, ono je posljednje poliže, pokupi, jel, kao da se ne baci. Dokle god ima vezano, eto, sa tom podsvešću, i pokušajte da su tu neku garderobu koju, ako ste ono ranije bili punački, pa ipak sada niste ili obrnuto, pokušajte da tu garderobu polako napravite red u svojim ormanima i da, dobar dan, i da je, ako što kaže, da ne bacite, poklonite nekome, imajte tu naviku da ćete svakoga dana, da kažemo, skloniti tu neku stvar, dati je nekome, pokloniti. Ima to veze, znači, ne sad samo sa garderobom, jel, menja se i doba, tehnologije, i kod mene je tako, ono, puno nam je kuća svega i svačega, danas i ne znamo čemu služi, ali i te stvari čuvamo za ne daj Bože. I onda se dešava i ono da, ako smo to nešto i bacili, i onda prođe par dana, baš mi je to trebalo. Ja? Ali to su neka naša uverenja, i poenta u tome da stvarno ne čuvamo nikakve stvari. Znači, ono što nećemo više da koristimo, da se toga oslobodimo, da to, pozdravim Miki također, da se toga oslobodimo, da to u stvari bacimo, da bismo napravili mesta za novo. I to su ta neka naša uverenja koja oči su nam gladne, jel? I danas su marketi puni svega, ali to je industrija koja namjerno smišljava kako, što kaže, da mi budemo potrošači, kako da nam uzmu pare, i da mi ono, što kaže, s guštom nekim, jel, sve više jedemo i budemo njihovi korisnici. Tako da,
kada kupujete to nešto, a prodavnice rade svakoga dana, i govorimo i o slatkišima, kupite ne dve kesice čipsa ili smokija, nego jednu. Kupite to nešto na komad, samo za sada. I zato što ako uzmemo dve, smazat ćemo obe. Zato što su nam, jel, i oči gladni. Moramo da naučimo, kako da savladamo sebe. I ima u jednoj knjizi koju čitam, Promenite sve što poželite, stoji takođe, ono, radili su neka ispitivanja i deca su bila od 4 godine, pozdrav za Miru, deca su bila od 4 godine mala i posadili su ih u, da kažem, u stolicu, sedeći položaj, i stavili su bombonu ispred njih i onda kaže, rekli deci da se strpe bar 15 minuta da ne diraju bombon. Međutim, ne mogu deca da izdrže, naravno da se da tu poslasticu uzmu odmah. I onda su napravili malo drugačiji test, bilo i više dece, napravili su tako što su im obećali da ako se budu suzdržali, da će ne da ima jednu, nego dve. I opet se desilo da svega trećina dece je izdržalo i bila srećna i radosna, zato što sada, znači, imali su neki motiv, cilj, jel? Da imaju više, pa da sada imaju dve. I tu su opet svega trećina samo dece, a dve nisu izdržale pa su uzele. I mi smo naravno deca, oči su nam gladne. I sada šta sam htio da kažem, kada nemate to stalno kod sebe, kada to ne vidite, onda nećete nekontrolisano da to stavljate i trpate u sebe. I stvari u tome, kada sredimo naš um i kada sebe vidimo, primjer, ako želimo da smršamo i kako da izgledamo, da mi sebe vidimo u tom svetlu, da tako posmatramo sebe, i onda će polako, što kaže, nećemo biti ni svesni, da sredimo, pokisnuću, ali šta da radi, da da kažemo, podsvesno, nesvesno ćemo dolaziti do samog cilja. Šta bih još na to rekao, izgleda možda neverovatno, naravno ne možemo sami, za te stvari su nam potrebni stručnjaci. Kada biste izgubili samo 30 grama dnevno, znate, izgleda smešno, ali na mesečnom nivou je kilogram. Za godinu dana je to 10 kilograma. 10 kilograma koje možete, da kažemo, izgubiti, skinuti, a da niste, što kaže, niste to osjetili, nije vam to bilo teško. Morate poraditi malo na sebi i naravno pretvorili smo se u lovce na supermarkete. Oči su nam gladne i uvek kupujemo mnogo više. Kupujemo za ono, za ne daj Bože. Kupujemo ono za ono kao da ćemo umreti. Morao sam da se vratim, u stvari internet se prekinuo, pa se prekinulo emitovanje i naravno padala kiša, pa sam se sklonio pod, da kažemo, nastrešnicu, terasu jedne vikendice. Trenutno je stala, ovo je sve u prolazu, mislim da je napolje 30 stepeni, idealno vreme za kupanje, bez obzira kad pada kiša, probajte da se kupate, zato što je voda fenomenalna i topla, i naravno pogotovo noćno kupanje kad možete biti i golišavi. Okrenut ću se da vidim kako izgleda. Uglavnom, vikend je puno turista, ali najavili su, što kaže, lošije vreme, pa danas i nema skoro ništa ljudi zbog toga, ali to ne sprečava vas da izađete i da budete malo sa sobom, da izađete u šetnju gdje god da ste. Ima zelenila svuda, pronađite negdje neki svoj mir, izađite malo iz te zone komfora. I da nastavim još malo onu, da vidim ko mi je, veliki pozdrav i ko mi je sve tu. Da, kad govorio sam o dijeti bez dijete i tako gubite polako
30 grama dnevno, mesečno je to kilogram, za godinu dana smršati ćete 10 kilograma. I onda, pošto ste to na taj način uradili, onda nema feedbacka, onda nema onoga kao kada to radite prisilno nasilno nekim lekom, nekim preparatom, i pošto nismo, da kažemo, promenili naviku, ponašamo se isto kao ranije, jel? To nam se kao feedback ponovo vrati. Kada sredite svoj duh, svoje misli, na koji način gledate na te stvari, onda ćete polako doći do cilja i onoga što želite. Tako da morate, podelio sam jednu fotografiju sad posle podne, videli ste red kolone ljudi koji čeka za lek na šalteru, a drugi šalter piše rad na sebi, tamo je prazno, nema nikog. Svi ljudi su u nekom redu i čekaju rešenje tog nekog, da kažemo, vrsta leka, ali neko će da da tu magičnu tabletu i rešit će se sve probleme. Nije baš tako. Odluke su u životu rigorozne, moraju da se odseku, znači kao ono kancer, jel? Da bi smo ozdravili, to se mora odstraniti skroz, nema. I kad govorimo o toj hrani, hrana je bolest zavisnosti broj 1, pa onda idu cigarete, alkohol i droga, ali hrana je na prvom mjestu kao bolest zavisnosti. Isto tako ne možete ono, ako pušite, pa ćete, kažemo, smanjit ću broj cigareta i, ne znam, pušit ću pola kutije, pokušat ću da na taj način manje jedem i sve to, ali neće se to desiti. Znači, jednostavno morate doneti odluku da se to odstrani od jednom. Jeste teško, i ja bi dan danas sad popio rado kafu, ali odluka je doneta i rekao sam da neću. Treba biti jači od svega, tako toga, od tih izazova, mi trebamo biti jači. Sve ono, i to što pojedete, sipajte u manjoj količini, zato što se dešava i ono da ako smo nešto skuvali ili, eto, kupili smo i u prodavnici, a ističe rok trajanja i sutra će se, da kažemo, već ono pokvariti, i hajde da to pojedemo, da se ne baci. Bacite ako treba. Bolje to da bacite i da vas to manje će da vas košta, nego da, kako da kažemo, da ulažete posle u svoje lečenje, svoje zdravlje. Ne bacite te stvari u sebe. Tako da jedite u manjim količinama i sklonite se odatle. Sklonite cigarete od sebe. Sklonite sve ono oko da vam to ne vidi, zato što ako vam to oči vide, onda ćete nastaviti sa tim. Znači, udaljite to od sebe, ili ako ste i pušač, pa pođite u onog šetnju, pa jednostavno nemojte poneti te cigare sa sobom, pa nećete zapaliti usput nijedno. Znači, mora rezovi da se, jel, ovaj rigorozni. Tako da i na te teme možemo pričati veoma dugo. Znate i ono, učitelje ovdje da otvori vrata, učenik da napravi prvi korak, nema ništa na silu, niti isto tako neko može mene naterati nešto na silu dok ja ne donesem sam odluku. Sve je u nama. Treneri, učitelji, nastavnici, profesori, svi oni, naravno, imaju svoj posao, mora da postoje, zato što mi kada se rodimo, pa naravno da ništa ne znamo, jel, nego sve moramo da naučimo. Sve se uči. Za sve nam je potrebno neko ko nas posmatra, ko nas podržava i ko je tu da nas usmeri ka tom cilju ili tome što mi želimo. Eto, kišica se smirila, stala je. Ovo je nastavak od prethodnog videa. A ako ste, što kaže, zakasnili i sada ovdje došli, pogledajte od pre par minuta onaj prethodni video da vidite o čemu sam govorio, i naravno
subscribe, like, share. Ne radim ovo, znači ja imam i na YouTube-u malo pratioce u odnosu na druge i ne radim zbog toga ništa ovo da bih, kako da kažem, imao neku finansijsku trenutnu korist, ne, nemam nikakvu, ali pomoći drugome, pružiti ruku nekome kada je dole, kada je teško, kada ljudi smatraju da nema izbora i da je njihov problem njima najteži, da vam ukažem i prenesem da niste jedini, da neko sve to možda već prošao i da ako sam mogao ja, možete i vi. Eto, toliko od Miroslava i veliki pozdrav, ćao.